Ako pričamo o razvoju stočarstva i poljoprivredu u našem kraju, nezaostavna stvar je naša pirotska mlekara, koja, nažalost, iako je to možda jedan i bio u tom trenutku dobar primer privatizacije, gde je partner iz Nemačke koji je kupio 100% kapitala ove kompanije, uložio nekih 4,5 miliona evra. Međutim, zbog nedostatka obrtnih sredstava, tražio je pomoć od banaka i drugih asocijacija finansijskih institucija, međutim, nisu mu pozitivno odgovorili. I da ne bi ovo, što kažu, otišlo kao i mnogi primjeri u Srbiji što se desilo sa fabrikama, mi se trudimo da na bilo koji način dovedemo još jednog partnera, možda čak i dva, da dokapitalizujemo ovo preduzeće i da se uposle ovde sigurno još jedno 100-120 ljudi. Da, kapacitet mlekare koji je 60.000 litara mleka u jednoj smeni bude, da kažem, nešto polazna osnova da proizvođači mleka na Staroj planini, odnosno, ajde da ih nazovemo naši poljoprivrednici, zadrugari, da mogu svoje proizvode, mleko da plasiraju ovde, a da mlekara punim kapacitetom radi i da, naravno, radimo za izvoz. Tako smo, u tom smislu, pre dve nedelje smo prvi put došli ovde. Sad smo doveli predstavnika ruske vlade, gospođu Olgu, vi ste sa njom razgovarali malo pre. Ona će predložiti investitorima, pošto smo napravili, da kažem, jednu ličnu kartu ovog preduzeća, da mi bi stvarno volili da ruski partner bude onaj koji će dokapitalizovati ovo preduzeće. Međutim, zainteresovana jedna firma iz Švajcarske, tako vidjet ćemo ko da bolju ponudu, taj će nastaviti ovde da radi.